Viděl pokrnu to. Já nevím. Obrat. Čitaj strany, co mám u tě. Okay, Biggie, like the live stream, já jsem Bojan Rakic, máš každá Bojan Rakic, on nie je Bojan Rakic, máš fanové i jedy mravice. Já se pokrnu ti veľma sky. Veľma. Popo, čo to zatvorím, da mi nebi bylo otvoreno onda ovdje. Je, tebra, i, a sad sam baš glad, neš koliko mi krče creva. Pa taman. Treba, moja vjena sad neki kiflic imam. Pa ozmi i jedi za kompjutera. Pa to ću urat. Tako je. Usta seče ko majka devet Jugović. Šta se ne seče. Haha, to nema smisla. To je bila Pantelina fora. Ali majka nije sekla Jugović. Šta? Je sigurno da je to fora. Aj nije neka fora u pičku. Nije ni fora. Nugato Raido je stream. Raido ja ni ne znam ko sam važi. Je, mnogo sam gledan, alo. Jada. Lajkujte live stream, lajkujte, a nema pregleda. Ovaj, upošeli link u grupu. Oći, oći samo da ga kopiram, jeba. Oh, okej, idemo to, idemo kopiram link, ali idemo center.firefox.com, ali ovdje. Firefox. Jel' se startu vrtiti, jel' se uđete u lobby? Uđi u lobby, ne damo da uđe. Jel? Mhm. Da te pijem. Možeš da startuješ, što se mene tiče. Čega ja startam? Stream konje, stream. Nisam još startovao! Ne stream konje, game. A, pa, ja sam u... Ja sam u game sad. Ti si bi se robot. Da li ti si u game, valjda u creative? Ne bre. A, dobro. Ja. Shorten. E, ušta da kad Bođa bude ušta će napisati mnogo loše. Znam. To je jedan psihološki fenomen, zove se projekcija. Kada pričaš ono drugima, što si u stvari... Nije, to znači, inkongruentan. Šta? Inkongruentan. Kada nekom pričaš nešto, a ti to, ti si takav. A to se zove hipokrit. Inkongruentan, da. Znam. Ovaj... Aj kad završim ovaj game ćemo igrati... Poslije tog gamea igram squad sa fanovima. Prekinuo se, što si rekao? Igram squad sa fanovima. Kojim fanovima? Jer gaš ti live? Ne. Zašto? Imam chat ovdje otvoren. Izgini. Pa ne gledam da bi mogao da igram i Fortnite, da toga ne. Pa neš igrat dok ja ne završim. Neće igrati, ja igrat ću. Pa da, ali trebno pokušavam da kopiram link. KD Connect da skinem ja to te koristim. Jesi poslao grupu? Nisam. Glaš četa, nema četa. Srvi me lic. Da naći nekog lika da umrem. Sad čekaj, kada ću... Da idemo, shortener. Tajni euro da može. Custom alias, neće. Make. Uopšte mi je lagujem. 120 fps-a flexujem jer mi se može. Flexa do juče igrao na 20 fps-a bez streama. Evo da ja te zaginem. 20 fps-a bez streama, uključi stream, možda prži jajeno. Jeste, evo, ne znam ni svetlo šta. Pregore sjelica. Filme, cool. A? Čitam. Jesi poslao grupu?
Mom ti je? E, ne znam da li ćemo biti family friendly, a šta ti misliš? Već si rekao psovog. Božiš mi kod. I onako ne imaš reklame, mislim, a i ne možda ih imaš do 1000 prehlada. Dobro, 4000 to, sad. To ćemo brzo. Laganice, i. Tak. Pa realno, ako budemo, ako bude šmo, stream, šmo? Bude šmo. Šmo, važi. Ako budešmo streamovali svaki dan, onda će biti. Kao što nećemo, bravo, važi, laži, fano. Bravo, važi, laži, fano, ubi. Ja ti palim proces, bebo, bebo. Scheduler, ja sam za proces. Šta? Pijamo pred sistema humoru. Dobro, evo ga, imam link, na telefonu je. Ajde sad da nađemo... Šali u Fortnite grupu i u grupu... Jeste, dobro, dobro, dobro. I, a grup sa ovoj? Ne znam. Šta ne mogu, moja da si. Mogu si njemu privati. Kast. Sedne, sedne, bar mu kurcu. Vidjet ćemo na ovoj grupi. Evo je klikao i tamo idem da zaginem. I kako se travel gdje sam? Evo klikaj, tamo idem da zaginem. Pa vidiš, ti sad kad... To možeš samog sebe da čuješ. Aj, probati se kad budeš zagino u... Ko zagino? Kad budeš zagino da se probacim u ovaj guild tamo u... U kanal Voice koji se zove... streameri... streameri... Smoral. Sa Kolubaru. Streameri sa Kolubaru. Važi. Streameri sa Kolubaru, private chan. Ko može da se poveže? Pik. Kričemo. S Kolubaru, a nije s Kolubaru. Pa ni, da, nije, drugi nisu s Kolubare. Opet važi, laži. Nego... sad sam uvijel jednog lika. Vem opušteno. Pa to video stream. Sad ću vas čekati da uključim chat. Da mogu da ga gledam. Jedan lik je zagino, lagano. Uzmem, otvorim ovdje Wikipedia stranicu koja opisuje Tau. Pa vidi, brzo zagino da se prebacim ovaj guild tamo u kanal Voice koji se zove streameri, streameri sa Kolubaru. Streameri sa Kolubaru. Možeš li da ugasiš stream kod tebe, bogati? Da se ne bi čuo duplo. Da. Doktor. Nego... Nego vi ljudi, ljudi, a nema ljudi ovdje. Jel gleda još ko pored tebe? Ja ne gledam, ja čekam. Dobro, gleda još ko pored. Ne brek. Participants kaže nula. Ne znam, ne, nemam ovdje dashboard da naprijed pregledam. Čuj se će mi... Ali vratno i nemam da. Jedan gleda, uvaži. A ti opa, ne gledaš, jel? Ne, meni je samo chat otvoren. Ajmo ljudi, pišite komentare, imamo ko je tu. Ko je brat? Panda brat. Buba koreli. Bog uništenja, ja gledam bre. Bog uništenja, ko je to? A, baš se pitan. To je neki cringe lik. To je, yes. A to je Pantela, jel? Normalno da je Pantela kuća. A ne, mislio se da je Vuk, zato sam i rekao cringe lik. Da bi ga malo isprozivao. A. Pa da. Slučno tačno. Sad će da napišem mršmore, a jel? Čitam ga po Bibliju. Dvoje gledam. A čekaj, ja nisam ja da što mi je otvoren. Jezičo da je video chat. Tufpik. Ok, neki drugi za lik puc. On to mene, a? Ošli zaginavat. Čuti ksijan sad. Čuti sad!
jesu ovo dimne bombe, one, jel? Moguće. Kako me snajpa sad ne? Kako me snajpa? Stavio, baci dimnu bombu. Hoćete squad, kaže. Otkri neki cringe lik. Pa ulaz. Aj sad da se ne prekine. Da vam spadali ili? Šta? Sto, dobro. Da vidimo 200, dobro. 300, 400. 500. 600, 700. 800. 900. 1000, dobro. 1100. 1200. 1300. Čuti, ja se nakon nije u vezi streama, znači nemoj pričati. 1500, brojim preglede. Dobro, samo ću. Kakve preglede? Od čega? Jao, ne, Pantelis biti mnogo loš mikrofon. To je tač. A jebik. Mutaš ga. Ili ako bude dobar i skino Discord na telefon. Šta ako bude dobar skino? Discord na telefon. Sumnje. Šta je Battle Pass? Ko da nekog gleda. Pa da bi krenuo da gleda mora da bude kvalitetan stream, a s ovim mikrofonom ne vrlo neće biti neki stream. A i mnogo ti krči, ja mislim. A nisi siguran, nisi siguran opet. A mi za ti ne... Ne krči, ali zato zvuči kao da priča ispod... Koliko je ono milija ispod mora, ona knjiga? 20.000. 3, šta? 3. Čekaj da vidimo. 20.000... Jes, 20.000... Šalji pođi u privatni. A, joj. A šta ti u grupu na Instagram? Na ovaj... Za drugo tri. Poslao sam drugo tri. Nije. Sunce. Vidio. Šta radim? Kaže, sad ću da skinem disku. Ko, Panta? Jok, ja. Panta, brat, Buba Corelli. Ne, ucarjava mi nešto. Nije Buba Corelli, ja brat, jeste. Ej, uzmi one slušalice, one AirPods, što košta kilo. Kaže... Da ima koliko si miliona gledati. A Panto... E, Panto, aj mi napiši, ja mi lago je stream, pa što ne gledam. Šta gleda? Ko gleda? Bebo... Participant, jesu da sam ja. Bog uništenja. Ovo je gledao Yu-Gi-Oh kad je bio malo. On. Da. Prizivam boga uništenja i stavljam na otkrivenu kartu i ti ne završavam svoj potez. Umri. Cze, molim. Evo ovdje se rambače. Ću ja da umrem sad. Što ima 10 čovec? Ej, jesi znao da je za jedinicu zove Gradijan? Da, da, nisam, bolj me dupe. 90 stepeni ti je 100 Gradijana. Dobro, bolj me dupe, sako sučak. Koji je morao na ovo smisli? Jebem, sumac. A gdje je ovaj rift? Square Radijan, šta je ovo? Aha, Radijan je ugao 3D prostor. Čuti, Arsene, jebem ti mater. Debra, live stream je, nemoj da mi jedeš govna koji je obično. Šta?
Pa to tvoje... Aj, mrtav sam, sorry. Zliva. E, taman. Sad imaš šanse da dobiješ. Nijednom, je. E, mi vjeruješ ti. Šta? Lik mi... Ne, ako on neko bude gledao, brat, brišio. Ne mogu pogledati u lika. Idem ti mater. Zašto? Zašto nisam mogao pogledati lik? Pa nije to lik kriv. Čekaj da iskačemo zvuk. Tako je. Inače, streamci se zove Hungry Gamers. Streamo si još. Znao to? Da, da. Ova, cool. Jel to piješ male shieldove, bogat? Da. Opa. Okej, ovdje ja šta pokupim, pokupit ću to. Repetirano. Uslupex. Nasex. Ok, lik je jedan ispred. Bacite me u kal. Čekajte, ja smo u privatnom... Ne, nismo. Da, jesam. A dobro, kad završimo game ućemo. Kad završim ja game. Ajde, 7 tjesno, pa. Pa da, kad ti dođeš. Preći ja tamo, pa ti dođeš. Streamer iz Holubara. Na boti ga jebem, ali ti... Mater. Arsene, vraćaj se. Čekaj, priče samo dok završimo ovo. Reci Arsenu da se vrati, Arsenu koji gleda stream, vrati se. Inače, moje ime je Filip, Arsen i Nikola Pantelić su, možete ga znaći Pantel, su drugi likovi, važi priča, niko te ne gleda. Kako sam znao? Na ovaj. Jeste umro? Ja šta sam? Četvrti je. A jedan neka, nema se pogledati. Šta si rekao? Četvrti. A šta, ti nisi telefonu? Ne, ne sam vas. Mislim, ne sam Arsena, če ne sam i tebe vas. Treba, koliko nije ne mogao pogledati, lika ne znaš što mi je. Solidno ti radi stream, mislim. Znam. A i ti ja se ne primaš, ti sam ovaj zato. Ne, meni treba još 26 sata da bi moguće snimovanje na kanalu. Ja bih imat. Pa znam sam Filip, pa. Aha. Da ću vam fiću na drugi ekran. Nemoj ga puštati, da se ne bi čulo. A ne možeš se, ne možeš. Dobro, i svakako mutiraj ili pauziraj da ti ne bi FPS, pa da. Samo što. Nego... Ajde, nađi ga, bre.
Koliko si žela live stream? Šta, kak se? Žela live stream. Lajkujte live stream, nemam pojma. Tu sam 460. Arsene, kako da mi bude crn desktop, pa ću... Kako mi bude crn desktop? Evo ga, Bož. Pa koje si dugme stavio? Pa zaboravio sam. Alt, mislim da je crta, ko se unazad, mislim da je crta. Čekaj. 480 kvalite, da, Bože, 480. Nije Thunder Gamer, no Thunder Gamer. Evo gledat ćete live, da vidim. Pricin alt, to, nestalo. Jel nestalo? Jeste, crno je. I sad ništa ne vidiš? Sad vidim. A da došli pozirat se, sačkaj. Sad vidim. A sad? Zašto je ekran kod ovog sešta? Sad ne vidim. Ne vidiš? Zašto je ekran kod ovog... Jel vidiš ili ne vidiš, nema me jebati. Pa ima vremena, sad vidim. Sad. Sačkaj koji sekund. Da idemo. Ne, još uvijek se vidi. Ćemo lezi. Može. Čuti, Bane, dobro, Arsene, nema vezi, čut sam. Ovo neće se sad biti na streamu, ponašajte se, bre. Jel se vidi Fortnite? I sad je Fortnite, da. Što se teo? A kako ja nema vezi, mi bude 720? Bože. Pa prvo kupš drugi monitor. Ili prvo ti se nebe mater, ja? Pa ne može bez drugog monitora, monitor ti ograničava. E pa onda bolje ne može. Sada možda može, pogledat ću posle ovo bez toga. Ajmo u lazy. Pitao si bok tako streama ovo. Jasnije. Rekla si. Ima liko. Normalno ima liko. A mi je pukla bomba, si nešto koliko mi to nervira. Opično pucaju bombe. Lombe. A P lombe, ne B lombe. Važi, pravi se, da nisi čuo, zapravo si čuo. Nisam, bukvalo nisam. Bekaj, kad ja se raspijam, kad budu pođbi milijoni... Arsene, ti ne seri. Dobro, pant. Kada je milijoni brili? Dobro, pant. Ništa te ne... Nemoj samo da zderaš, slabije se mnogo čuješ, ništa se ne čuo. Nije slabije, nego čudnije. Nerazgovetnije, hoćeš reći, kolega. Da, da, kolega. Kolega. Ima li kod? Arsena, meni je žao što vozio taj pump. I meni je žao što Steve zove, u stvar nije. Možda se našao drugi. Prvo, uzvajte ili kvaj. Jesi to ti dinamitko? A jes kura si dinamitko? Šta ima liko? Jedan te ustaja i dinamit. Pantanok. Neće biti još dugo. Znate kako kažu. Kud si tu imali jur? Ti će ovdje žena. Trčim. Ko šta? Znaš kako? Sam tu? Sam tu? Sam tu? Ajde sam u prvi. E? Kako je da imam mali jura, vej? To je kao nešto šega šala. Ni blis. Šale treba da me smiješ. Šale treba da me smiješ. Ja te ovdje zelenja soltan man. Ja trebam ideje. Kako je bilo liko? Jedan, sam je bio. Ozi. Rokno sam ga isprve, 144 skinu. Više sam udario damage-a nego što ovo ima pixela na stigu. Šta? Ovo su luta. Panta, kako te rokno, bogat? Dijanik. Ha. Jebi ga, ja pitan je ovam što vidi. Ima bandag ovdje, ima bandag. Panta, znači da sam ti bandag htjeli da... Uzio sam. Ima ovdje još, ako ćeš da nosiš. Uj, ima medkit, ima medkit, nisam ih provalio dođe. Panta. Daj si ga za me. Zovem se Hunger Gamer i dolazim sad ti kao što jedeš. Ne, baci mi te badaž. Evo ga, Vinjan, slomću mu krilo. Ima tamo sivi asolta, kako se treba.
Ostalno sam fali s pečkom. Šta? Pečko nam fali. Šta radiš, materite? Ne znam, zovem ti, šta je sa Stefanom? Fali nam Stefica, brije. A, on je školi. To je Vojeta. Ne mogući koliko lošo čujemo pečko, materite. A i mi tebe. Pa, ne znam. Pa i mi tebe, ja kažem za sebe, alo bre. Da, ali i mi tebe loše čujemo. Pa ne, nego ne mogu da jedan da svaku loše čujemo. A. Pa mikrofon od kamere i nije neki mikrofon, ako me ne pitaš. Pa prije sam se bolje tu. Kaže, Loka FPS, pa Loko sam na 120. Boki prosi nalaz, sve primeći. Aj, piši gore 120, uvaži. Ja ću mi smet. Ja ću. Evo ti met. Jesi dobio to, je li tako? A? Jesi dobio hand cannon? Da. Ja nisam znao. Na tebe male shieldove možete. Šta je ovo? Ne. Imate li veliki shield možete? E, Filipe, vidi šta ima? 10. Tamo je, rift. Tamo biva south. Tamo... Ko gleda od vas live stream? Ja ne. Niko ne gleda, jel? Meni je otvoren. Da bi zbog četa. Znaš samo ti gledaš. Bog ćeš. Smijem ja da psujem. Da? A zatvorio sam ga i ja da bi bili realistični brojevi. Ja sam vam rekao da mi je pukla plomba. Da. Ovo, liko. Gledaj. Hajde, čujem. Uvijek. 26 puta 2. Ja ga ne vidim. 50. Evo ga lik tamo, ja nemam nikakav sniper. Nemam ni ja. Ja imam. Ujebem sniper. Šta pogledajte? Ne, sam pao. Pas. Odakle puca, make it. Odar make it. Dođite na ove south, a? Filip, odakle te pucao, Panta? A vidim mene. Tamo. Jebem ti sunce. Ali hizao sam, a? Ne sam da ih pucao, da. Pucao me dvojice. Jedan je ovdje, vidite. A ja sam da ga izbaš, ono. Ajmo. Doći na moj posljednak klina. Šta je ovo, nisam ga pipnuo. Ruši ga. Nema šta da očisti. Ima li snajper? Ne, ali ima plavi soft. Aj sad novog. Ove, ima ih dvojica. Jebote, nisam gledao. Let me. Lete. Evo ih, north east. Na planinu. Pucam ovo iza što... Mašina. Ovo iza mi smeta. Gde je ta mašina, Mikey? Oh majko, ti jebe mene iz tamo, vidi gde si na northwest. Ne vidim. Ovo je ovdje. Vidim. 250, roka na mašin. Diži me sad dok imaš vremena. Ne mogu, evo ga ovdje. Ovo je. Dobro, čuj. Ovo je bilo kako vremena. Mrknuo se, malo. Onog na mašini sam roka. Bođa, verni fan. Bođa, idi promoviši live stream. Šalju svim grupama, mrežama i snapchatima i... Jest. E, realno, dobra ideja. Arsene, reci mi je li sad crno? Nije mi uključen stream, Boki, je li mu sad crno ekran? Ali dok njega sad stigne... Neće dugo. Ovo
Ajde ti vidi, Pantala. Da. Da li mi je crn ekran? Ne. Nije? Nije. Sad ja ti crca ona za kosu. A sad? Ne. Sad? Možda kasni stream, pa ovako sam. Na streamu treba da postane crn ekran onako. A nije, nije, ne, vidi se te posto. A sad, jesi vidi sad? Vidi se. Sad? Pa sačkaj koji sekund, neće se to dobiti. I bred. Ma još čak moramo da namestim. Hotkeys... Sad si ga minimizo. Hotkeys ide nemoj slučajno stream da uđeš. A CTRL kosa unazad, zato je. Da. Ja si ti sve ove za stream stavio na alt, zato se mislim. Pa sad je crno. Nije. Pa to sam... Dok ti je taj prozor upaljen, neće ti reagovati. Sad je crno, jel? Sad je crno. A sad kad biš na Google? Blablabla. Pa isto bi bilo crno, ne menjam se to prozora. Okej. Možeš da namestim. Jel svi sad? Ne, sve crno, jel? Šta? Prekinuo si. Jel sve crno, jel sve crno? Ja sam zatvorio stream. Da, sad je sve crno. E, samo sačkaj sekund. Čekaj da nađem klešta. E, ako umrem... Samo umrem, pa nismo ni krenuli, čud. A ne, mislim uživo, pošto ću sada nabodem klešta u tičnicu. A, hvala Bogu. Ako umre, pustite mi Eminem na sahrani. Dobro. E, vidi, ima dugme za gašenje. Dobro, neću umreti danas. Samo da vidim, 26 minuta. Nimo još već pola sata, dosta. Sad imamo gdje, ono, da izmenim. Evo ga, moj USB je 32 GB. Panta, našao sam. Najjači USB. Najjača marka USB, ja bolje reći. I ovo je Kingston. Jeste. Ne, onaj Steve, neki drugi, ali isto Kingston. Tako, najjači USB. Idi na analitiku videa. Kako promeni naslov krvavi, ne mogu ga promenim. Pa uđeš tamo, live studio. Live dashboard, ne znam nijekav studio. Kad bi našao krvavo. Ha, dashboard našao, kontam. Ukce, live dashboard, izađi. Aha, evo ga, ću, našao sam. Uno moment. A, Arsene, što ti ne možeš smiti, streamuješ. Ima neki cooldown. Cooldown. Metalna pinceta. Za komac. Je li još crno? Arse, molim te ne radi to, što radiš se mnogo čuje. Stream, da se čuje preko streama. Da li mi je crna slika, pitam 84 puta. Ne znam, nije mi uključio, znam samo da se čuje duplo. I možda pa okay, otvoriš OBS. Pa ajmo. Šta bunar duže, kojem se kojem 3 bunara. Tu je upravo bar. Znači, mili gledam još tamo je, ne? E, sad vidim, ali si promijenili ime na stream, to je. Stream može baš ove piše. Nije se ništa po mene, ali dalje su... I zašto se jebano zoveš Hungry Gamer?
Otišao na generator, dalo mu to i... Lajkujte live stream, važi lajkuj, a niko ne gleda. Kako te gledaš u story? A? Šest. Zaboravim. Ko, koliko fanova me gleda? Da? Populacija ti je u publikumu. Šta? Šta ovo koji kurac? Idućemo. Ti ga mećemo, Family friend. Važi, iskačemo u solt. Ne family friendly, ti ga... Potku, znaš na što sam ja mislio. Možda sam mislio neku drugu stavku. Važi, ne doleći. Boki verni fan, verni komentator, verni lajker, verni subscriber. Opa! Nije lajko live stream, pička matra. Ovaj pip. Kako ti tičeš te? Ti bra, znam da čuješ i uvijek se tako praviš da... Ne, bukvalno te ne razumijem. Ne, seri. Ne, bukvalno te ne razumijem. Ne želim. E, balone, snašao svi protivnici su. Imamo mi rift inače, ako treba bagat. Rift, tu idemo. Rift, to pobić. Sam i da neki assault, tako je može i ovo. A, ovo mi ne treba. Ovaj, ima da se vidjeli deliko je nešto. Neki čapa je nešto. Ovo je trebalo, nijednog nisam vidio. E, ako je puka live stream, live refreshujte. Ako, nije. Ako je puka live stream, bacite like i subscribe. Andreja Arsene, te brava, sad se te uhodi, evo. Šta? Tvoja sestra napisala Arsene. Molim. Nije se javio tri dana i tri noći. Mislim da si njoj poslao. Poslao sam svakove koliko zna. Jel si poslao kaći? Jes. Nisi, lažiš. Jes. Poslao bi ti chat, ali obrisan. Laž. Zašto se sam briš? Mali shield imate u ovoj kući. Imate i ovdje kod mene jedan. Pa vi se kitajte, što vam kaže. Šalim se. Hvala Filipe. Šta hvala Filipe? A šta sam ja rekao loš? Ja se ne sjećam, brate. Ne znam. Šta sam za nju rekao loš? A kao, nisi valjda Andreju zove. Da, ma nije bre. Ja tamo krenuo njoj da pošalim kada ona uđe, brat. Nisam mislio to tako, tako i nako. Ne jej. Imate neki assault? Imaš, u kući da sam pingo. Imam ja glider ako ti treba. Gdje si ti pingo? Hvala Filipe. Jo, e, nekova je njena zove napaljene drugarice što stavljaju 80 komentara. I ne komentarišu samo. E, bukvalno, sa toliko komentara će završiti kruvizu. Streameri smo dobro. Imate neko shot? A imao si, si zanim taktikal? Ne znam gdje je touch. Ne znam gdje je touch. O, slodor, koji je treba slodor? Treba meni slodor. Klepe, ti imaš manje. Da. A gdje je assault? Idi po mali shield prvo u onoj kući što sam ja markirao. Pa u toj sam kući. A gdje je dole, jel? Da, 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 dole, dole, dole. Gdje jebemo mali shield? Ujeb, fly pump. Evo ti ovdje ovaj slurp. Sanji, sanji. A neki assault, ne? Nikakav assault nema. Zovem da niko nema ovdje. Arsene, ne dolazim po slurpu. Dobro, na stepenice mi ti je negdje. Ko je ušao? Nije nikdo. Ušao je ovdje skup za salt i veliki šir. Ušao Stefica. Je stop ti je. Došao. E, si u školu ili? Ja sam ovdje, on je bio u školu, da da da. Arsene, gdje je taj kurac? Na stepenice mi negdje ne znam nije. Ovoj kući da se je. Evo, ovdje. Gdje? Dođi ovdje.
Dođe Tvoj od... intenzitet ti se smanjuje na Dođe jedan. Dođe kodano, imam ti i... A ne, ovo je i, Mija. I rift. Šta? Pan, da ti Filipe, imam i pan to tebi veliki. Filipe, ti dođi vam. Imam ja veliki, šans nemam. Vidiš. Šta veliki, ne? I sam ga se plašim. E, jedno gleda. Opala nam popularnost zbog ove fore, važi. Pa to gledam ja. Tu slurp. Dole veliki shield, pan to ti dođi po njega. Evo, stiđam. Uđi samo kroz vrata, pa ćeš odmah kod njega. Dođi vam, Filip, uzmi vam rift. Di? Arse, ti, Stefci, ako možda isključiš zujanje to. Bukvalno. Zli, rift je ovdje. Stefci, mi streamujemo. Mutaj, Stefane. Stefan je upućen. Šta? Mnogo si mi pomogao, Filip, mrši pičko. Evo, ništa vred. Alo, Andrea, čuješ li ja tako psujem? A ne, ne gleda. Znam te, samo ja, Filipe, pusti. E, liko je, a ne, to ste. Liko ima ti se grezo. E, još liko mi na motorima, ali dođi. Ja nemam nikakav sol. Motori, čutje. Motori. Copyright, Arse, ne mrš. To je neko davno izaša pesma da je sad pobudio. Ne, su... Aaaa, kako sam cancelo rip. Neko se liptova. A te, to sam jako izazo, znaš. Dobro, a... Znaš ti baci ti rift? Nisam. Neko je odšao sa motorom sam. Neko popucao sniperom, neko te. Neko puca jebeli kuzda. Vidim ga. Gdje? Gdje? Ti imaš sniper. 42. Na koliko jebe? Gdje? Tamo. Jel na planini ili? Na. Ko je to pesmars? Kaj je da je pesm? Jedne gubijem. Sad ću vidim. Ne znamo da. Pa tamo od mog markera, grant. A u stvari nisti ovdje. Gdje mi neka sol, ti imate li? Imaš ovdje su prespištao. Imaš gore su prespištao. Kaže, hvala tu neka člana. A šta ti imaš od oružja trenutno? Ja? Da. Supres SMG pump. No, nemoj se hrstati, gledaj nas. E, mene neće sterat. 42 još, 84 još, nokan, umro. To aksem. Ovdje ih ima. To aksem ti je samo rambač. Ide ja po njegove stvar. Na njih, ha? Ja po njegove stvar. O, Imao ja salt, ko bi rekao. Evo ja, sanj. Imao ti je sva oružje, dođi vam brzo. Pa ne mogu da si iđem. Moram ovdje si stan. Ima ih još. Jebem ti mater. Eto mene, eto vas rad s Turci. Ili Turci. Jesi pokupio stvar? Nisam, pucao me. Deći ti metke. I ovo je... Daj mi taj osol. Treba meni, mrš. Daći ti ja drugi. Ne treba. Hvala. Jel ima ko metko za snajper? Moj. Ja, dođi vam. Daj. Evo ti pola. Jebem. Da, baš mene, kad ja uzimam... Pičkali materin. Treba i meni. E, imam ideje. Jebem li vam mater. Ti da se dobro bavim. Sli ovaj auto odavde, jebem ti mam. Skarlik! Ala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 l
Da. Ja se plantažiram. Skinuo sam 40, beo 40, beo 40. Ha? Nema shield. Neće nik me opusio. Dajte mi shieldove. Neko sljedeće. Nokan. Rašaj. Jedan ti mogu. Oborim me sa vrha.
Kino sam ono 120 druga. Jedan ti je nok, kad dođe vam pomozim. Filipe, gdje si? Gdje si? Filipe! Pičko je tmatim. Dođi vam brže. Ja. O, nije dobro. Šta neće mi graditi, pomažiš? A gdje je Panto? Ili ima deliko uopšte? Ima jedan na vrhu, samo ti mene heal, dođi vam. Če kita. Ima i heal brdo. Koliko ima heal, tako i pičku mrtvi. Ovaj nokam, brat, još uvijek gore se. Jel tu naš pica? NAAA! Kako nije to tako? Ne! Dobro, pogledaj livestream, pogledaj livestream. Zašto? Pogledaj samo, sad ovu situaciju što je bila. A, ma, bravo, objaši ti ja ako ti treba, i ti uključiš na telefon, pogledaj, sam sam ti rekao. Ja, pa znam, pa znam. Brat, puca, ti mene podigneš, padne raketa, ubije te i onda puca i mene, zašto si ima ti sape ubije. Dobro, a znaš da u sekundi? Znam, manje u sekundi je bila. Jevoj, ajde. Ima neki mod zanimljiv. Nema. Nema. Cepaj sam. E, laganici imao sam 16 ljubav. Aj mi je pršao 50. Ej jebiga. Koliko sam imao kill ovo prošlo? 3? Totalno nebitna informacija. Pa zanima, ali je mala. Ako je nebitna, niko je ne pamti. Koliko se hvali u live stream, čuti. Koliko se prekida zvuk? Bitno je da se na streamu čuje. Pa da, da. Tu se se čuje. Dobro, idemo u... Ajmo slobno. Ajde. Ajmo. Sad su streameri, sad moramo. Kaka ti se prešla bila? Nije nas veljda Bođa napustio. Samo to ja. Vjerni komentar. Bođa, ako si još uvijek ovdje, uzmi Bojan i telefon u ključ stream i gazi si. Aj se posađa, Marcu nam donesemo. Napravimo dramu, ajde napravimo dramu. Ajde. Baka prase pička. Baka prase pička. Evo sljedeći liko je... Nek sljedeći neće ostati živ dugo. Sam poznavanje level 1000. Normal. Realno, kad ih ubije neki lik, oni... A dejte se, dejte se. Ne. Bože, ja sam nema ništa, jeba, kako si ovo majke ti? Tebro, skinao sam u 90 HP-a. A što ne? A? Uzao si dva testa, jeba. Dođi, evo, gdje sam živ. A to imam. E pa, to si dobio odavde. Gdje ti testa ubili? U kući neko je. Ovako? Tebro, 90 HP-a mosta. 10 HP-a mosta. Samo ti ste stupili. Ovdje je radio pre nekoliko sekundi, tako da. A što neko mene se čuje negdje ovdje? Da nisam ja možda. Puta nas iza. A si imaš veliki shield tu. Eno ga, da znam.
Trije sam skino. Gdje? Ovdje. Sljedeći me. Sljedeći. Ujebate što mi se prekida. Ajde neko koji je omogućen si da igra Fortnite s nama squad. Ujebate dvojice. Zašto mi ne pica? Ladno mi ne pica. Ja stojim nišanim čovekom, ne pica. Ušta je joj pantala, ova. Je li ubio bojice? Ne. Ja sam izašao da bi još u podrešavanju. Laži, iza. Gledaj! Samo 4-4 loku može. Šta sad da vidim, da. Anonymous. Ovo je to mi treba. Pante, si pobio sve. Ujebe ti, čem se. Daj da otvorim stream, da bi osmatrio tvoj genet. Je li ovo loot on? Je tu me lik ubio. Da je loot on, ima neki heal u pičku. Ajdi, se ubi. Hoć? U reku, da. Ali pokažem ljudima killova ima, da? Imam free emanaci. I sub. Nije to rekao, to jeser. Ovo, sub je. To je okean. Grad! Jevi ga. Ne biti, a neću kamer. Dobre, zašto niko nije lajkovao? Lajkuj tam. Vjerujem se lajkovao. Lajkovao se, imaš dva lajka. Zašto, niko je ne gleda trener inače. Alo, copyright alert. Dobro, mislim sam da se mjuta. Copyright alert, ne ja ništa. Dobro, čuj. Kako su mi legle 3 eliminacije. Moja sestra mi je rekla da su toliko dosadni da umjesto da gleda najviše zvuči. Jed pizza od maline, jedi pizza od maline. E, ajde Arsene, ne doniraj nešto da bude fora. Ja da doniram, pa ne pravim ti o parama. 90% profita ide meni. Hoće. Kaže evo ulazi, bolje. Ko je rekao? Ostalno, ti. Andrija. Ja, ti tvoj Andrija. I gledan sam. Taj sestr. Pa da, tako se i zoveš. E, idemo sad svidimo po 5 eliminacija. Kak se smijaš se, Panta? Alo, nemoj ti kopirajit sad ovdje. Pantala. Panteliću. Umro čovjek, gotov. Mrta. E, ima ljudi naš. Ja vidim dvojicu, vidim trojicu. Neće ih biti više kaj ih ja ovaj. Važi, neće ih biti, a bit će ih. Pa neće biti. Jedan je sletao na moju štalu. Jedi govno, ja mogu se da nema. To je štalo, a? Aj, evo ga, 24, 68, 8. Ajde, dođi mi.
Dođi. Oooo! Sedi! Evo još jedan, još jedan, još jedan! Evo je lik, ovdje je mrtvo, gdje je? Evo god. Ne, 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 Arsenal! Čime je da ga ubije, majke ti! Panto! Znači s pikom oko tebe, majmune! Panto! Panto gradi, Panto gradi! Čime? Teba lo je mnogo! Da, bukvalo nema ništa, vidiš da samo beži. Gdje? Gore, gore, gore! Krol, krol, krol! Dole, dole, sad sad je dole. Ne, ovo ga drugi, brat! Ne, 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 ovo je Panto. 30. Tera, ti nemaš orijentaciju oko sebe. Aj, debeli gmaz, ima li dvojica. Ali ti nemaš orijentaciju oko sebe, ti nikad ne znaš da je lik. A što ne sam od dva, bre, jebi se. Evo ga dole, evo ga dole, evo ga dole. Dobro, dobro, jer evo je sad vika, toliko ti loši. Ja, ti... Pa mora vičan kad prođivate. Ajde, dramu, napravi sad! Šta? Nikoga ne razume, važi. Sad napravimo dramu, bre. Sad da napravimo dravo je rekao, ajde, piči nas. Dobro. Oh ne, ja pravim distrack, gotovo. Ajde, pišemo distrack, ja pravim beat, već smo bolje od baki. 18 plus. Foto video. Svi plaću, nikad ne vjeruje. Evo, jesi zadovolja, jesam zadovolja. Foto video, svi plaću, nikad ne vjeruje. Jesi čuo? Ja ti pravim beat? Tipo, ba... Čuo, bro. Hvala, će ovo biti bolje od baki, prosim. Nisam čuo. Nisam čuo nešto rekli, ali znam se skalite. A, ma ja rekao da Filip piše i peva, ja pravim i bolje ćemo biti od baki, odmah. Dobro, to, i onda sam rekao nešto, znam ti show i ko onda, šta rekao? Niko ništa. Dobro. Čuo sam nešto. Tvoja sestra napisala, jesi zadovolja? Jesam, jer odgovorio sam da sam zadovolja. Ali ona je rekla zadovolja, da li si zadovolja? To sam i rekao, jesam. Zadovolja si. Jesam. A dobro jebika, gledan sam baš. Pa da, gledan sam i tako se izgledaš. Nje. Trebao sam da skočim davno. Šta si rekao? Davno sam trebao da skočim isto. Šta je Nikola rekao? Pantela. Ko očiš Pantela, šta si rekao? Ko oči, no dobro. Nisam ni konta da Pantela priča. Trenutno ne čujemo. Jedva, mislim, imaju neki znac i zvuk, ali nema ništa što. Laž. Jedan na kući, jedan na kamenju. Dvojica s nama došla. Jer ako spada. Pantera ne čuješ se. Plavi assault. Čuje mi se sad? Da. Da. Pa bi jebem ti suncu pitku krvalo. Donesi mikrofon u blizini usta da ti. I donesi drugo u blizini usta. Ne, to donesi usta. Pištolj. Da. To sve mislim, ne znam šta ti mislim. Bombarde. Gdje gdje su oni? Vidiš li koga Xorax? Da vidim, ja imam kući, ja imam u poljima. U poljima, brate, mi ti ja sam u poljima. Oni tamo preko puta tvojih. Ja stižem do vas. Ovo mi je trebalo. A to ti bacaš? Da li skidaš kome šta? Trenutno ne. A, pucaj. Eto ga s balonima. Da, vidim. Pa ja sam... Evo ovdje izaš u polje. Brat me skinu iz prve. Filipe! Mija. Zalazi ti još jedan, Mija. Oba, ne znam skrovo. Ne, možda nisam ga ni pogodio. Pa nisam nija, zašto ga nisam ni vidio. Jebeno me lik s krova puče, gdje su li? Da, na krovu i gore na vrhove građane. Koliko mu pokušava me pogoditi?
Volim kad Panto posljednji ostaje po trčkara ispod građevina. Tako i ti radiš. Pa dobro, da, ali ja bar puca. Pa nemam koga puca. Pa imaš onog na krovu i možeš ovog da oboriš. Možeš ti tri, četiri stvari koje treba da polomiš. A šta misliš mene da podigneš? Da se ti mogu ti da. Skoči ovdje, pomaži mi. Mrtav sam, gotovo. A jep. Do sada, jedna. Pokupi stvari, imaš to plavije solce. Šta? Zagradit ću. Ja bih se prije. Chili bombe, paci. Pazi, pazi, ide. Ne! Mamućo! Ajmo, Panto! Tooo! Onaj drugi, šta bio ono drugo? Nema, nije bio nakon. Pa znam, ali ona... Onda me brini na onaj drugi, bio u drugom timu. Evo, jebem ti sunce, bez obraza. E, Panto, digni me. Te dignem, a? Aha. Pa, evo, sranje. Ne vidim. Se pucam ko najbolji na svijetu. Aha. Ima liko. Ja sam slušao petla, ovdje jebote pet. Ima je u kući. Evo. Ajmo Panto. Gde ste? Sorak, srak se. Gde ste? Ti ste. Ajde begaj, zon nije tu pobjega. Video je tako jako igrača koji nikad ne postavlja zemlju, a ipak uvek ubija. I uplašio se i pobjega. To je talent. Ovdje pička stana pobjega. Čuo sam da je menio pušku činjen se. Možda bi se učinilo, možda si ti bio. Krenti u zonu sam, krenti u zonu. Nije, nije tu, kreni zon. I pa sad neće leđa, ljuči tu biti funk. Da, druže, još bolje, nek se ne ubiju, ajde ti igram. A gde Filip? Nope. Huh? No point. Yo, I'm in trouble. I should start the dynamic privilege as a streamer. Dynamic privilege as a streamer, man. Yeah. What? Znam sebi, sve sam sad provali. Tri gledalca, ko je to? Znate kako je lepo ovo želim. A šta je kurac? Znaš je, onako daš. Nikad nisam probao kako je. E, to ti je neki čovjek menio primio tamo. To mi Đuki rekao. Primi, primio sam platu večerac za večeru. Uvačem lebu mast. Umaču lebu. Mogu da zamisli koliko sad Filip vibrira ovdje od smijanja. E, meni su ti nešto sumnjivi, Rokaj. Pa ne možda stoji bez ovog dole, genije. Sad ti rekao? No, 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 stavim samo, pošenko. Jesu meni nešto sumnjivi. Jesu vidio lik na streamu, a ne vidio. Ne, nešto nije u redu vidio. Jebe mi ga usta ja. Ja ti dižem prosim, bebo, bebo. Nema istina lik. Bedo, bedo. Ja ti dižem prosim, bedo, bedo. Mogu da promenim dugme za ovaj sprint da mi bude na kapsule? Aha. Gdje? Nepem. A zašto ona sam uključiš automatski sprint? Pa neću na... Ne, mislim da... Ne da mi...
Znaš ono, da pricaš pa ono sam da hoda, to mislim. A, to ti je na numlock. Znam, ali neće da mi bude na numlock, zašto nam ima koristiti. Pa nađu komanda, ne znam da ima. Pa, to sam i ja zamislio, je. Ja tebe nisam čuo, ali dobro. Ne, ja mislim. Ne pitra, ko ti? Nije... Kad pogledaš u gatu, uopće nije teško da snima 3 sata, mi već sat vremena snimamo. Pa da, nije teško, kao što igraš ceo dan i... Znači, pića sutra 24 sata, vaj. Kupa, ne, sutra već klip gar... kupam se nudlama. To ne pogledam. Kupaš se u kroketima, zamišta ovo. A je, se pa ne bi brat. Koje bi pare na to čuče, pojao bi. Kupam se u coki. Šta pare koje bi suze otišlo od mene, majko moja, vidi ovo. Neko čavljivo. Pa to oči ispače. E, ja bukvalno ne vidim svog lika treba. Gledajte, dvoje, to jest ja i još neko. I opet mi je zapao Discord i opet za sve. Razmišljam ja sad što uopšte treba da zna, da znači da je ova njegova Nefertiti. Kako pa veze ima Nefertiti? Kako veze ima egipatska kraljica Nefertiti? Pa priti i on to se rima i njeni. Pa da, ali mislim... Arsene, ne zatupljuju priču. Paciti. To je sve. Nemoj bagati, paciti strek. Pozdrav za mog druga Nikolu Mitrojevića. Gleda. Nije valjda ušao. Ma jok. Okej, okay, dobar prank. Ja se ponadao na sekundu. E, rekao je želaš imat razloga da skratim uke. Možda ga želim da gleda? Da. Ajde samo kad zalašimo ove muke ovdje. E, mali shieldovi ovdje 4 komada imate. Pa, mali. Znam, zato sam mi rekao kao. Na kući sa, na levom krilu i na vrhu. Na vrhu 1, na levom krilu 3. A mali Nikola se duže. Ja ne vidim. Okej, okay, prvi put živi više od 5 minuta. Duže, da ne kažem. To možda vi je. Ko je? Pa samo mute, samo se mute, samo se mute. Uj, avion ide. Da, nešto li pršao ovdje. Nebim sunca, a sad ne bude ušao. Moj jubaj mi ti, moj jubaj. E, mrzim, a postane ovo sranje, pa ću ići ovako. Hvala. Jedan samo sol. I ja imam samo sol, to si još šta ne. E, koliki ima je ping? Ti sol. 34. Da. Pa isto kao opriš. Što se kasne, da še li? Na levom krilu i na vrhu, a imate i ovdje. Znaš šta je krilo? Ili šta je levo? A znam bre, nego... Kako su je... Boki šofer. Koji je kolima glas? Ja. Koji je ostavio plavi pump na zemlji, koji je to retat? Ja sam ostavio što ga je većina. A, u redu. Imate i plavi tačkav. Eto, to mi treba. Opa. Imaš. Imaš plavi tactical kod apta. Treba mi plavi assault, imaš 6 assault. Pa neći ti ja ovaj tactical, ti mi daj assault. Ja ti dam assault. Da. Jedan sam zeleni... zeleni assault ti dam. Pa taman. Aje. Ja nemam ništa, što se tiče assault. Gdje ovaj jebeni avion? Imam sivi u stvari. Ali sivi koda nemam. Aurora Borealis malo nestaja. Ove. E, zeleni pump. Daj mi samo tactical taj ide. Ili bilo što. O, evo ga, zeleni ima. Solt, ne trebam ništa. A dobro sam daj ono. Evo idem do ti.
Koliko je materijala? 181, bro. Da, medici. Što je ovdje plavi pištolj? Gleda troje. Gleda troje, malo. A? Gleda se troje. Malo pre bilo četvora. Čuti, u ciku sam popularnost. Sporo je to, kaže Boki. Šta je sporo, Boki? Spirova drva. Ja. E, plavio sam... Gdje su moja kola, ne sjej. Ne sjej da sam ostavio kola, kakav sam gubitnik. Znam. Neću. Neću ako sigram. Pitao se koju formulu koriste da računaju sljedeću poziciju. Znači napad, molim te. Ovog, na drugu... Ne, samo kažeš, kad radišeš, mutiraj. kad razmišljaš mutira. Kad se ubaciš u zagon, netko sam malo... Mutira se. Vidiš, ovo će biti najjači stream, zato što se ne možemo mene da zemljamo. Aj, Filip. E, neš doći do toga pre mene, mrš! Sada meni ne trebaju, zato što ovaj revolver puca, ovaj obič. Oši revolver, Arsene. Može da će ti ovo grenade launcher. Da, ali daje mi raket. Da, naravno, podrazumijem se. Ujebo ti, jedna je metaka. Koliko imaš medij metaka? Samo 100. Ja imam 88. Dobro, ja imam 83. Ti, Panta? Rek sam, 100. A, dobro. Ne, jer svi smo tu nekto. Ja stekam i mali shieldove medkit. I ja mali shieldove. Koliko imaš? 4. Imam ja. Dobro, te daš. Bio je. Aj se. Zašto ovako ovo izgleda? Da, stvarno sam, a čuo sam kako si prebacio materijale. A ne, gledam kako imaš. Zeleni pump tu imate. E, pucaj tu nek daš se, a? Nije ovdje. Ja nemam s... Sada možda jeste mi sada svidio da se nešto gradi. Da, ovdje gradi. Gdje? Loot. Malo sam ja majko. Ali je Banto rešio, ja bi se ubio i to. Ja nemam nikakav SMG. A što ne, bati koji balon. Ne može, moj. Bati mi brejan balon. Ars je mrtav za 3. Za 2. Za 1. Sad! Kitex. Ars je ne bati balon. Bacio sam. Hvala. Baci meni jedan, ako ima. Ima li? Jep, ja mam. Ima još što. Jedan nam dolazi. Ovo je zradi ih ima. A gdje su oni meni? Aha. Meni se dole pucaju. Evo ga ovdje, evo ga ovdje. 4, 2. Knockan. Evo ga ovdje još jedan. Kako je Arsene doktor, ovo? Nisam ga ja, ono, onako ga je neki drugi. A to ih druže, vidiš ko je. Evi, hodi, evi, hodi. Neko sleje. 50, noha se još jedno. Tamo je jedan. Ja ne mogu ga granit svojim sranjem. Ujebe mi ti sumpor! 200 mi je lik skino spam. Ne jebot, oj, hoda kroz zidove, ladno čove. Bukvalno je prošetao kroz svoj zid. Pićo, dvojica se rašio. Pićo, laganit. Čovek je postavio zid između mene i njega, onda je prošao. Jesi moguć? Ja sam failo. Ajmo dalje. Postavi zid između mene i njega koji... Jesi moguć? Mogu smo lol da se trivamo. Ne. I šta, sad će Arsen. Ja ću zagonetki da rešavam. Evo ga bože, ono Nubex. Čuvajte, gledali smo te kod Martexa, ne znaš ništa. Buko. A gledali smo se i van Martexa, isto ne znaš ništa. U svakom slučaju ne znaš ništa. Bojane, ti si bol igrice za mene, ja te volim. Pa dobro, daj, da što ti reš moj. Pa dobro, ne, da treba volim i vas. Ne bi se složio. Ne mislim.
tata za vas sve. Bojan Rakić, jedan subscriber. E, Bojane, ajde, Bojane, sve si ti upravo i ti si stvarno bolji igrač od nas. Samo lajku, live stream i komentariš. I šeruj. Šeruj, lajkuj i čuti. Aj sama, Boki, pošto ti tako dobar igrač, a da. Ajde, Boki. Bre, ne tražiš. A da, ne možda igraš. Šta? Ajo. A mi dropalo sad nešto. Pa, u loading stream. Ne, to ne, da se vidjela to u stream. E, Amerika ima agenciju koja se zove SSS. Ajde, to da Bojana Rakića zovemo tata za sve. Ajde. Bojana, ti si tata za sve nas. Ne govori o moje ime. Debela gnjido, Pantelić. Ti si najveći otac, pogotovo Arsenu. Može obrnuto samo biti, pošto... Može samo tebi otac, pošto je... Nećemo s njom, idem link skači. Arsenu, to nije bilo lepo, tebe ne jebem ti. Sto majki, ja. Laži. Kaže Bokica, editoš brzo, pičku, mate. Pa jebi ga Bokito, još ne znam. Ne znam šta najgore, ali te Bojan i dalje nije srta da on u igricu. Da on? On igra u igricu godinu dana, bre. Pa Bojan i da igra i 10 godina i ne bi igrao bolje. Bokica je godinu dana svog života prodao Bokicu. Ma Bokica, bre, tata igrici čuti. Bokica je tata za sve nas. Nema niko? Nikoga. Nije da se. Što? A ja nemam za vikend. Bojan, samo te čekam. Boki, u čijoj ćeš kući igrat, pošto ne možeš. Uuuu! Ne uspori si, ne! I ne, nije mislio da nemaš kuću. Mislio je da nemaš kuću. Arsene, nemaš plavi kalaš. Jel? Pored bojlera. Pored bojlera, pored bojlera, da znaš. Ej, imam ti opet grenade launcher. Nije mi baš neke kori. Ču ti uzbi. Ajde, jedan na jedan za vikend. Te razvao sam ga 20 puta. Još sam, htio sam i uvek sam digram, ali Boki nije dao. Čovjek bar ima jajca, čuti. Što si rekao? Čovjek bar ima jajca, ako se pozove. Boki, ja ti je ovaj, Panta, gdje si? Ja sam kod krova, ali... Dođi se. Gdje si ti? Aha, dobro. I, šta? Evo, to ovdje. Thank you. Jes, no problem. U, ljubčast halaš, ne treba mi ovaj tvoj. Nosim bandaj. Ima i ljubčast halaš, leži digo. Jada dok će. Sad viš, Boki šali kilometarsku poruku. Ništa nije li napisao. A sad će Boki da napiše distrek ovde. A ja na jedan za vikend, kaže. Ostao je bez teksta, kad si Arsena rešio. Da te se ta pesma ostao. E, inače, ako sve kubije imam. Ko put? Ja. Dva campfire, važi. Je se promenilo ime streama ili nije? Ne. Kako nije? Ja sam ga opali ga opet odmah. Arsene, da ti gledaš. Otvore mi je prozor zbog četa. Oziraj. Znači, samo te ja i Arsene gledamo. Hvala Bogu. Ne znam da li se računa kad je puziran prego. Tri korisnika trenutno gledaju. Dva. Uveći Arsene. Gde mi je avion, opa. Ja, jel ima, a što je se vio avion? Čekaj me, pan to. Jel imate vi, metkov za SMG, važi izbos? Imate metkov za SMG. Treba i meni.
Hajde uđi bre! Arsenović u sivi, ti ću desi. Ena materijal. Jebeno, nema ništa. Kućem avionu. E, ja prvo uzmem materijale, pa onda tek idemo. Evo, vremena treba imati. Ne, bo, sad si šao. Oči da traži kuću gdje će da igra. Evo ga, Boksa me zove na Messenger. E, alo, ležite avione, idemo. Ne, jesmo avione. Pojačam ga na streamu, molim. Nije meni zvaću. Arsen, su ti? Vrovatno. Napisao, bok da važ. Napisao važ? Da. Hajde Arsene, šta ti je? E, smo mnogo teški, ne može nas podigne. E, nemoj ti će avionu. Repe, dolazimo po tebe. Ne želim da imam avionu. To organske odbije. Leti ja sam tamo radim. Jebem ti sušu. Nokan. Evo. Čekaj! Gdje je Filip otišao? Božnica. Posle kupovine. Marko Games, wow. Jebem ti sve. Beži odatle, ustaj. Ja vozi. Klikni CTRL. Sačkaj! Sam ja dođu. Jel treba kome plavi assault? Ne. Ajde. A sačkaj, jel ti treba i meci iz SMG? Meni da. Ko je? Meci, ovdje. I nemoj sedat, ja voziš. Ja šoferiram. Ustaj. Ha, trolled. Ali sam te prankao, jesi ide, ej? Beži dom. Hajde ovaj kurac. Možu volet, možu. Blok. Ustaj. Sraaa. Uhu, nešto počeva mi dropa, alo. Trias. Eta je Trias. Nokan. Kako je? Ovog si nok. Dvojci. To, čera moja. Mrt. Imali su shielde? Shielde imaju malo. Da. Treba im. Dobro su me cepili, vola. A ima samo jedan, ajde oci. Imaš
Kome treba šut? Kome treba šut? Imam ja campfire. Treba je meni, ali evo. Kome treba? Treba je meni malo prema više. Dobro. Hoćemo launchpadom? Ovim, portafort. E, sanj, sanj, ne, ne, Riftom, ne, portafort. To, sanj ću. Ajde. Uno, dos, tre, smatra. I bit ćemo. Ne idemo. Ajmo ovdje. Tre, smatra. Da idemo, mi imamo dole, dole, silaz dole, da ne odi dole. Dobro. Jesi mogući. E, znaš onaj campfire? Da, da. Ne treba ti, beži. Real. Mislio sam da si vi malo low. Evo imam 3 campfire, tako da možeš uzeti jedan. E, realno da. Dođi. Evo idem. Nemoj! To ruši. Ah. Ovo je... Jel, realno. Ne, niš, ne bi dobio ništa. Gde ćemo? A ja sletem. A sleć. Dobro, evo jas. Ovdje imaš trap, imaš trap. Neka ga, dođi na campfire. Da, ide, ide. 95, 97, 100. Ovdje negdje ima čest, iritira me, hoću da ga nađem, našao sam. Nije bilo ništa u njemu. E, ja mi sad kad samo na sekund. Gde ćeš? Tu sam za sekund. E, čujem ja nekoga. Beži malo ka nam. Evo me. Sve. Kakva koincidencija. Ja ga drop tamo. To mi ima likova. 165. Daj, boj avion. Boj avion, da. Evo, repetirajte, sad će biti intenzivno. Polak, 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 polak. Ko to? Borek je, borek je. Nekaj. Ajmo na drop, ajmo na drop. Pas, ne, nemojte samo pucat, nemojte pucat, nemojte pucat. Neće, neće, ne pucat. Još uvijek ih vidim gore, roha ješt. Jebim ti će mi ješt. Evo daj mi neki sniper u pisku. Imaš hunting ovdje. Gde drop, jesu otvorili drop? Ja jesu. Dojma, dojma. Hunting imaš ovdje na drvetu gore. Šta kažeš, otvorili ste, jel? Otvorio sam drop, hunting ti je na drvetu. Dobro, još koje pitanje. Jel bio shield za njim? U dropu ne možeš dobiješ shield. Jel? Dobro. U stvari možeš, možeš čak. Pa zato ti... Bio je medkit gore. A nije mi metki s prvom je shield. Gdje je taj hunting, bro? Na drvetu gdje sam izgradio. Pa nije. E pa jeste. Zeleni hunting ja ga bacio. Može i spavat. Evo ti ga ovdje jedan hunting. Imaš i ovdje jedan. Imaju dole baloni.
Vidao. Daj, baci mi. Vene, vidi, vidi. Ujebati vidi zonu. Dođe vrlo. Ujebati suncu, pičko ti je. Šta ti hoćeš? Neću. Pa može. Što će? Ima to ovdje nešto za... Vila grad, vila grad, jebem njim. Koga je već već? Ima to shield još? Ne. Bila je fora, jebi ga. Ja mogu sad točno! Zona je na onoj planini, jesi. A, joj, a su popadali. Što kažeš? Dvojice su umrli, mislim da su dvojice rupu. Jesu dvojice su, dvojice su mrtvi. Samo je te pametno. Nemoj Arsene rašaš koji je obično što radiš. Šta? Nemoj rašovati. Neće, neće. Kako je ovo da rašuje, svi vidio kako grade. Da nema vas izašao iz lobija, hej. U, vidio nas. Nije, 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 nije. Kako to nije bih hit? Neko me pucao. Ne, ne, nisam. Filip. Nisam te ja pucao. A ne, ne, jesu pucao, jesu. Ima jedan ovdje. Ja imam balon. Ja, ja, ha, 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 ha. Pucaju, pucaju. Ej, ja nas rašu, ja nas rašu. Neću onda umreti. Ja imam 18, ja imam 18. Jebem ti oca. Ujebem ti sunce, raketa me roka. Dvojica, dvojica, svode, dvojica. Trojica su ovdje. Nadam se. Bog te mazo. Pucali me njih 200. Četvorica na mene skočila isto vrena. U svakoj sekundi me bar dvojica puci. A da zostane live stream? Da. Ha? Pa ko će? Kako vam niko ne gleda? Pa dobro. Barem si pokušao. Šta, pokušao si da nastavim? Barem si pokušao.